kolege, današnje prilistavanje radimo zajedno sa našim gostom Ibro Ibrahimović, član Biro za boru protiv trgovine ljudima, naš je gost u prilistavanju. Dobro jutro, poštovanje, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i drago mi je što počinjemo ponedeljak na studiju B, jednim od simbola koji povezuje nekadašnji Beograd sa današnjim vremenom. Jeste. Ibro, možemo počnemo od lepih vesti, nekako, ajde da malo preskočimo politiku, pa ajde da krenemo od sporta, zapravo to uvek ostavimo za kraj, ali sad moramo da pohvalimo Đoković, Hurkač, igrali su sinoć, meč je prekinut, jeste pratili? Jesmo, dakle, Novak je poveo sa 2-0, zaista jedan neverovatan meč u kome je Novak pokazao koliko je mentalno jak, dakle, dva ista, slična seta, dakle, oba dobijena u tie breaku i tu momentu kada je Hrkač imao u prvom tri, a u drugom dve set lopte. Nastavljamo dalje danas da navijamo i da gledamo. Naravno, obaveza. Dakle, Novak je nešto što svako od nas doživljava kao svoju ličnu porodicu, dakle, nešto na što možda i najviše reagujemo i najosjetljiviji smo na njega. Ono što primećujem je neverovatna njegova stabilnost i mirnoća kojim igra, samopouzdanje na jednom najvišem nivou. Ja imam osjećaj kao da počinje karijeru zapravo kao da nema 36-37 godina. Dakle, to je jedan dokaz koliko čovjek može disciplinom, kulturom hrane, kulturom života da dugo i traje. Jeste, to ste lepo rekli. Ali ste lepo rekli u subotu, gostovali ste na jednoj televiziji, jutarnji program, Happy televizije, vi ste prvi preneli vest da smo nekako pobedili belu kugu i da su se vratile rode, jer posle 4 decenije imamo više rođenih u odnosu na prethodnu godinu i to su onda preneli svi mediji. Vratile se rode u Srbiji, jedini u okruženju u 2022. godini imamo više rođenih beba nego u odnosu na onu prethodnu. Kako ste preneli ovu vest i jel vam znači što je sad svi prenosimo, a od vas smo je prvo čuli? Tačno, pa meni više znači podaci, dakle to je nešto što mene čini radosnim, a jeste, na Happy-u smo prvi rekli da je 2022. godine bilo više živorođenih nego 2021. godine, 520, i to je nešto što se desilo posle 40 i više godina, što je također značajan podatak. Ono što je također podatak koji vredi pažnje jeste da smo mi jedini u regionu koji smo imali veći broj živorođenih u odnosu na prošlu godinu. Zašto je to važno između ostalog? Mislim da ste vi jedna od retkih novinarki sa kojim, kad god sam gost, pričate o ključnoj temi ne samo Srbije, nego i regiona, to je demografija. Jeste. I uvek rado prihvatate temu i mislim da je važno da novinari to razume, da imaju senzibilitet i hvala vam pre svega zaista na tome što pomožete svima nama da ukažemo društvu na najveći problem današnjice. Dakle, kada pričamo o demografiji, moramo da znamo kako je demografska slika. Demografija određuje i politiku u budućnosti, tako da sve ovo što radimo i ovaj podatak da je 520 dece živorođenih više, raduje zaista i mora da nam bude podstrek da Ministarstvo za brigu o porodici, dakle, pojača mere, poveća podsticaje, a da naši ljudi, naši mladi ostaju i negde dožive kao misiju da prosto imaju više dece i da apsolutno finansijska situacija ne treba da bude razlog zašto neko ne treba da ima decu. To znaju najbolje naše bake i deke još iz onih vremena kako su lako, mada to mi mislimo da su lako podizali, 7, 8, 9 i 10 dece, ali svi živi, zdravi, srećni i nasmejani. Bilo jednostavnije. Oni su prilazili tome jednostavnije. Dakle, praktični su bili u svakom smislu. Mi nekako od svega pravimo filozofiju, valjda nedostatak vremena da se bavimo decom. Nas čini popustljivim, popustljivost nije dobra. Dakle, deca su naša ipak prezaštićena.
u svakom trenutku i prosto mislim da je ta prezaštićenost doprinila i raznim situacijama kojima smo svedoci poslednjih meseci. Prosto višak vremena, dosada, nešto što moramo da pobedimo svi zajedno i moramo da pomognemo našoj deci da nađu svoj put. Jeste, svi zajedno kao društvo. Jeste čuli da su prve četvorke rođene ikada u istoriji Kliničkog centra Vojvodine? Prekjuče tri devojčice i jedan dečak rođeni u toku 2023. godine, dva puta su rođene trojke, ali nikada četvorke, i to je isto još jedna lepa vest. To je zaista lepa vest, evo, ježio sam se. Da. Zato što čini mi se da nismo svesni koliko je to važno kada je politika u pitanju, kada je spoljna politika u pitanju, kada je Kosovo i Metohija u pitanju, dakle sve ove naše borbe koje vodimo, dakle sve ove bitke koje vodimo svih ovih godina, a i godine koje, u godinama koje dolaze, neće biti važno ako ne bude ljudi. Jeste, dakle, ako ne bude deca. Pričamo, često pričamo, evo moram da, nažalost, uvek moram da se nadovežem na situaciju na Kosovo i Metohiji, i mi često ovde pričamo da je Kosovo srce Srbije i da ne damo Kosovo, ali se bojim da to bude samo retorička priča. Da. Dakle, i često se poređujemo sa Jevrejima i kažemo da je ono što je Kosovo za Srbiju, da je Jerusalim za Izrael. Izraelci imaju jedan potpuno drugačiji odnos kada je Jerusalim u pitanju i oni prodaju svoju imovinu i naseljuju ona pustinska naselja oko Jerusalema i oni smatraju za svoju misiju. Dakle, sve ono što oni rade, nemaju nikakav problem da žrtvuju i sebe i svoju porodicu, i kada pričamo o tu temu moramo da zapitamo i sebe da li smo mi spremni da žrtvujemo sebe i svoju porodicu i koliko smo spremni. Dakle, demografija je važna u smislu očuvanja granice, čuvanja i Kosova, dakle, kontinuirano naseljavanje čuva naše granice, čuva našu zemlju, a ne stihijsko raseljavanje. To je nešto što, nažalost, i kosovske i prištinske vlasti pokušavaju da urade, dakle, da određenim pritiskom rasele srpski narod. Ali, na sreću, imamo mudru politiku koju vodimo, ne želimo da se uvučemo u zamku koju nam pripremaju, i zato je važno da podstičemo rađanje, da pričamo ljudima o važnosti demografije i da prosto priča o Kosovu ne bude samo retorika i puka priča. Jeste, jeste. Vi ste neko ko stoji iza svojih reči i upravo iz tog razloga i ćete uskoro i otputovati na Kosovo i Metohiju. I radujem se. Radujem se tome. Jeste nadate mirnom putu, mirnom ulasku? Svako od nas, kad god odlazi sa dobrim namerama, nema razloga apsolutno da se opterećuje takvim događajima. Prosto nisam neko ko donosi i neku negativnu priču o bilo čemu, vrlo sam realan o svemu i svako ima pravo na svoje mišljenje. Dakle, sloboda mišljenja je nešto za što se zalažem, ne samo za moje, nego i za drugo i tuđe i vaše. Dakle, apsolutno, čak i kad mi se vaše mišljenje ne sviđa, ga izuzetno poštujem, ne moram da ga prihvatim. Prosto idem s mirom i radujem se da vidim i moje zemljake, da vidim moju goru, da vidim gorance koji će se okupiti u jednom velikom broju. Dakle, apsolutno ne razmišljam o tu temu, svako nek radi svoj posao i svako nek radi onako kako misli da je najbolje. Jeste, a mi ćemo birati put koji, naravno, ne ide ka ratu, već ćemo dijalogom i mirnim rešenjem probati sve da rešimo. Apsolutno, apsolutno. To je važno ovo što ste rekli, molim vas. Znači, mudra, mirna i pacifistička politika je ključ i, molim vas, jasno je meni da mnogi gledalci više, dakle, kad pričamo o svemu tome, preko glave im je te priče i preko glave im je priče da budemo strpljivi. Znate šta, ali moramo da se malo osvrnemo na istoriju i moramo da znamo da je istorija tu da nas uči, ne da se hvalimo njome. Nebrojeno puta smo upadali u zamku koju su nam drugi pripremali zbog našeg emotivnog pristupa, zbog našeg gledanja stvari. Na kraju krajeva, u mnogim stvarima je bilo opravdanih, nekada smo i mi grešili, naravno, ali mislim da u ovim vremenima je mudrost, strpljivost,
zaista nešto što nam je preko potrebno. Jes, i na tom politikom ćemo nastaviti i dalje. Pre dolasku u Beograd, gospodin Ibrahimović Milatović je rekao da će najvažniji segment njegove posete Srbiji biti ponovo uspostavljanje diplomatskih odnosa na nivou ambasadora. Na dnevnom redu će biti i Otvoreni Balkan. Milatović je posle Brisela, Beograd, prvi grad koji posećuje kao novoizabrani predsednik Crne Gore. Šta očekujete od ove posete predsednika Jakova Milatovića i mislite li da će Crna Gora ući u Otvoreni Balkan? Ne treba previše očekivati od prvog dolaska, zaista on je tek postao i predsednik, ali ono što raduje jeste njegov pristup prema Srbiji, prema Beogradu. Uostalom, mi smo zaista bratske zemlje u svakom smislu. Ono što ljudi moraju da znaju da Crna Gora jeste u NATO-u i da ona ima jednu politiku koju neće menjati, pre svega politiku prema Kosovu. To ne znači da mi ne možemo da sarađujemo na drugim stvarima. Naprosto, Srbija je i najveći investitor u Crnoj Gori u prošloj godine, što dosta govori o tome na koji način gledamo Crnu Goru. Ono što moramo da ispravljamo zajedno, dakle jedni i drugi, jesu neke stvari iz prošlosti koje moramo da rešavamo. Mi još uvek nemamo ambasadora u Crnoj Gori, zapravo je zabranjen ulazak Vladimiru Božoviću u 2020. godine. To će biti jedna tema. Tako je. Nažalost, od 2020. je bila i promjena vlasti. Krivokapić je došao i jako sam bio nesrećan zbog toga što se tada ništa nije desilo, nikakve se promene praktično nisu desile. A nadali smo se velikim promenama. Pa nadali smo se sa puno razloga, dakle nismo se nadali zato što nešto nije imalo smisla. Prosto jedna racionalna priča, racionalna pristup. Na kraju krajeva, znate šta, granice postoje u ovom trenutku, ali Otvoreni Balkan jeste jedna priča koja ima budućnost i ja mislim da je Jakov Milatović to razumeo i najbolje shvatio od svih nas. To je jedna lepa regionalna inicijativa, dakle pandan Berlinskom procesu, ali u svakom slučaju mislim i želim da verujem da će ne samo Crna Gora, već i Bosna i Hercegovina razumeti značaj Otvorenog Balkana i znati da je to jedan etapa na putu ka zajedničkom ulasku u Evropsku uniju, čemu svi težimo. Dakle, sve državne agende, sva naša državna dokumenta unazad od 2000-te su Srbija u Evropskoj uniji. Jeste. To je put kojim želimo da idemo dalje. Apsolutno. E sad ovako, Blic otkriva šta ostaje po starom, a šta se menja u novoj školskoj godini. Policajci u školi, testovi na drogu, jesenji raspust. Školska 2023-2024. U mnogo čemu mogla bi se razlikovati od prethodnih, a razlozi su u događajima koji su beležili prethodne godine učenja i u namerama da se stane na kraj situacijama kao što su vršnjačko nasilje i neprimereno ponašanje u srednjim i osnovnim školama. Nakon tragedije u Ribnikaru naloženo je da u svim školama budu policajci, a najavljeno je da će tako biti naredne školske godine da bi se deca, roditelji i nastavnici osjećali sigurno. Šta biste vi, gospodine Ibrahimoviću, konkretno promenili dodatno u školama? Evo, čuli smo da će biti duži jesenji raspust i da će se uvesti testovi na drogu. Je li to dovoljno da sprečimo vršnjačko nasilje, da nam se ona tragedija koja nam se desila nikada više u životu ne ponovi? I šta biste vi promenili danas u obrazovnom sistemu? Prvo želim da pohvalim VD ministra Đorđa Milićevića zaista na tome što je mala matura prošla zaista bez jednog incidenta, dakle bez jedne žalbe ili prijeve. Dakle, on je neko ko je preuzeo u vrlo nezgodnom trenutku, takođe izuzetnog ministra Branka Ružića, za koga zaista, evo još jednom ponavljam, mislim da jeste politička budućnost ne samo SPS-a, nego i uopšte Srbije. Kada pričamo o obrazovanju i svemu ono što se desilo, to je jedna zaista tragedija koju ćemo teško zaboraviti. I mislim da se nikada nećemo oporaviti i moramo negovati sećanje na tu decu u svakom slučaju i da svi zajedno radimo na tome da nam se to nikada ne desi. Ono što mi je smetalo prethodnih meseci, a negde sam to tiho i govorio, ali zbog situaciju koju smo se nalazili, jeste taj veliki pritisak roditelja na nastavnike i na direktore škola. Znam da je dosta direktora škola i podnelo ostavke. Mislim da to nije dobro. Dakle, čini mi se da su roditelji oduzeli autoritet nastavnicima i da to moramo svi zajedno da vratimo. Dakle, roditelji moraju da vrate autoritet
nastavnicima, ako želimo svoje deci najbolje, onda moramo zajedno da se uključimo u tu borbu da naša deca pribegnu drugačijim metodima u životu i rešavanjima svojih ličnih problema. Dakle, to je nešto što počinje iz kuće. Mi moramo da detektujemo našu decu, da pratimo šta oni rade, promjenu ponašanja. Jel nekad uzmete telefon od vaše dece malo da proverite onako što? Mislim, neću sad javno, ali javno. Ja, na primjer, uzimam. Da, ja imam kontrolu, ja imam dakle jednu čerku od 20 i jednu čerku od 9 godina i ta 9 godina, dete 9 godina naravno ne može da uđe u mobilni telefon i da onda ide pretražuje sve jer smo povezani, tako da za svaku vrstu koju treba da instalira ja moram da odobrim. Tako da je u tom smislu ta jedna kontrola važna. Ja mislim da je tu najveći problem što deca imaju jako puno vremena. Nekada smo, kad poredimo nekadašnje i današnje vreme, imali jednu drugačiju situaciju. Dakle, mi smo izlazili napolje i igrali se sa puno dece. Vi izađete na teren, sigurno ćete naći neko dete koje svega toga više nema. Tereni su nam prazni, dakle, deca su napolje. Ima jedna karikatura koja je vrlo onako odslikava to vreme, a moram da je spomenem, a zaista u jednoj slici pokazuje nekad i nekadašnje i današnje vreme. Dakle, imate sliku gde otac nekada hvata za uši sina i uloči ga kući. A danas, slika danas, hvata ga za uvo i isteruje ga iz sobe da izađe napolje. Dakle, potpuno jedna obrota. On se kao drži za kompjuter. Tako je, tako je. Da, znam tu karikaturu i to je stvarno tako. To je danas zaista tako, da. Pa ne samo da tako. Ali koliko onda mi moramo da se uključimo? Naprimer, evo ja imam primere da moje deca zovu drugu decu da izađu napolje, ali eto, oni nisu ručali, pa nisu se presukli, pa nemaju ovo, stalno su neki izgovori, a zapravo mislim da im se uopšte ne ide napolje. Pa ne ide mi se, zato što moderne tehnologije čine da vi osjećate da uvek imate jedno društvo, duboko ste usamljeni, ali negde kad god nemate šta da radite, vi pribegnete mobilnom telefonu. Zato su hobiji važni. Zato je hobi jedan od načina da se borimo i protiv nasilja, ali i protiv dosade koju deci čine situacije da se ponašaju mnogo drugačije nego što bi inače bili. Dakle, hobi, dopunske nastave, igra. Važno je da smo zaista preokupljeni nekim dobrim stvarima. Čitanje knjige su zaista već postale onako pase, što kažu deca, nemaju koncentraciju da čitaju knjige. Dakle, informacije su kratke, ne mogu puno da popiju i prosto možemo da uradimo mnogo. Dakle, i možemo zajedno sa nastavnicima, ako ih doživimo kao partnere, a oni jesu naši partneri u odgajanju deteta i razvoju deteta. Jeste, oni su neko ko je s decom veći deo dana nego mi. Dakle, tačno, ali mi ne smemo da pomislimo da oni treba da nam vaspitavaju decu. Oni su dopunska vaspitna ustanova. Osnovno vaspitanje donosi iz kuće. I to je ono čemu mi treba da vodimo i računa i da kad vidimo nešto, zaista ne možemo da tražimo krivica u drugome, nego moramo da tražimo krivica u sebi, moramo da analiziramo sebe, svoje ponašanje i da prosto kad odemo u školu, verujemo tim nastavnicima, verujemo u njihovu procenu, davanje ocena. Ne želimo na minus i na slabe ocene. Tako je, tako je. Jer su verovatno to ta deca... Što se tiče bezbednosti, ja nisam siguran da će to doprineti poboljšanje nasilja. Ako se sećate, škole su nekada bile bez ograde, kad me već pitate. Dakle, imali smo škole koje nisu bile zatvorane. Nekako smo gledali one filmove američke gde imate i detektore metala i neke mreže. Ne može svako da priđe škole. To je nekada, da, to je nekada bilo nama tako daleko, a evo polako se približavamo tome. Dakle, zatvaramo se i ja mislim da to nije način da se borimo. Mislim da je moramo da se bavimo edukacijom. Nekako olako pokušamo da prebacimo našu obavezu na eto tako neke ograničenje koje ćemo zakonski uvesti. Na neke druge ljude, da. A suštinska priča jeste konstantan rad sa decom. Deca vape za razgovorom, kao i odrasli. Jeste, konstantno pitanje. Ne, ono, da ne počnemo sa onim, kažu psiholozi, kako je bilo u školi, šta ste radili danas, kažu da je to najdosadnije pitanje ikada. Već da trebamo da počnemo sa nekom našom pričom koja se nama desila,
Na primjer, ja tako počinjem, ja znate šta mi se desilo danas na poslu i sad ispričam, nekad nešto naravno ne izmislim, nekad se nešto stvarno desi, ali onda oni dobiju želju da meni ispričaju šta se desilo njima u školi i čini se da je ta priča ne samo njima, nego šta se desilo na nekom njihovom drugaru, šta se desilo učiteljici, vrlo važno. A to je, sam htjela kažem, yes. To je važno. To je ključ svega. Znate, dete ima svoju neki svet, svoj neki život. I sve što mu se dešava je za njega velika prepreka i veliko iskušenje. I ako mi to ne razumemo, ako mi polazimo od toga da dete je malo i da ono ništa ne razume, imat ćemo situaciju da se ne razumemo za koju godinu, dakle da dete ne vidimo kojim putem i raste i šta se dešava oko njega, nećemo vidjeti njegove probleme, on će se zatvoriti, spustit će sve roletno stanu, dakle, i mi nećemo moći da komuniciramo i onda će se nešto desiti i naravno ćemo reći otkud to, pa moje dete je bilo dobro. Dakle, moramo da se uključimo. Da, moje dete je najbolje, to nikako. I vrlo je važno i da nekako se čini da u naše vreme, nisam ja baš tako stara, ali jeste moje vreme bilo. Roditelji su se znali međusobno. Tako je. Mi smo znali sa čijom decom se druže deca, zapravo naši roditelji. Ja danas, na primjer, mene kad pitate iz ćerkinog razreda, možda znam troje, četvoro roditelja. Kod sina, ajde, pošto će on sad peti razred, možda znam njih sedmor, osmor. Mi smo tada znali, naši roditelji, sve. Tako je, ima jedna stara poslovica, gledaj majku, ženi ćerku. Tako je, to je istina, evo to je, može biti moj primjer. Apropo ove priče, da smo se nekad poznavali i znali iz kakve porodica dolaze, sada je to potpuno drugačije, sada je u okviru porodice negde prestala komunikacija u svakom smislu, pričamo površno, ne vidimo probleme drugih, proces dešavanja nije kratak, on se dešava, dakle mi imamo vremena da detektujemo jedni druge, dakle mi kao prijatelji više ne poznajemo jedni druge, dakle imate prijateljice ili prijatelje sa kojim, ne znam, razgovarate, ali gotovo da ne znate njegove probleme, dakle ne pričate o problemima i onda kad se nešto desi vi se iznenadite. Pričamo o školi također, mislim da je vrlo važno da imamo veći broj psihologa i pedagoga. To je nešto na čemu i ministarstvo prosvete treba da radi. Jeste, ali da već jednom ne bude sramota ljude da kažu ja idem kod psihologa, ja idem kod psihijatra. Nekako se čini da u našoj zemlji dalje je sramota, jao nemoj kao on ide kod psihijatra, psihologa. Mislim, oni su doktori kao i doktor koji je grudni hirurg i doktor koji je, mislim, moramo i to da promenimo. I duša ima svoje bolesti, tako i prosto vrlo je važno biti iskren, ne biti licemer. Negde mi u društvu smo često licemeri, nažalost, u priči o raznim temama. Tema psihologa i opšte psihijatara i pedagoga jeste važna za društvo koje je preživelo zaista poslednjih 30 godina i ratove, i bombardovanja, i sankcije. Mnogo toga smo preživjeli. Ne možete očekivati zaista da u svakom smislu nemamo neke posledice zbog tog perioda. Dakle, 90-ih je bilo užasno. Dakle, prosto sve to dovodi do toga da se danas dešavaju razne stvari. Neophodno nam je više psihologa, više pedagoga, defektologa po školama. Znate, imate školu od 1400 đaka u kojem imate jednog pedagoga i jednog psihologa. Zaista ne možete očekivati od njih da mogu da detektuju i reše sve probleme, ali zajedno pedagog, psiholog, učitelj, roditelj, to jeste dobitna jednačina. To su jednačina gde povezujemo sve poznate činioce i zasigurno je ćemo rešiti probleme. Da, gospodine Ibrahimoviću, evo krenulo je vreme letnjih odmora, za vas još uvek nema odmora, radite punom parom, ali ukoliko krećete kolima na more, evo kažu ograničene količine i hrane i pića koje smeju da se iznesu iz zemlje, u koferu samo litar rakije. Preko granice dozvoljeno maksimum kilogram mesa. Jeste videli kako su gužve na graničnim prelazima? Pa jesmo, to je standardno. Imamo sada dobru komunikaciju sa makedonskim autoputem, da su povezani naplatni sistemi i to je jako dobra vest i dobra stvar. Hoćete li ići na odmor, kada ga planirate i se radujete konačno? Da, da.
Pa ići ću, naravno, vrlo mi je važno da taj period provedem sa svojom decom i to je nešto čemu se najviše na kraju radim. Vi pročitate jednu takvu vest i nekako mislim da ovde u društvu nismo dovoljno spremni da lepe stvari hvalimo i evo, zaista opet kod vas nekako uvek izvučete dobre stvari koje čoveku znače, običnom jednom čoveku koji će susretati na putu sa tim i vrlo je važno, pohvalimo je i ministra Vesića koji je zaista uspeo da poveže tagove sa Makedonijom i da tu lakše prolazimo i zaista i brže i da pokušamo da skratimo vreme do dolaska do destinacije. Naravno, kao i svake godine u ovo vreme, ovo su pikovi, dakle, prosto čovjek treba da se naoruža strpljenjem. Na kraju krajeva idete na odmor, bit ćete sa svojim porodicom, treba uživati sa njima, provoditi vreme sa njima i spremiti se na ono što ovo vreme dolazi, dakle, guže malo na granicama, ali, znate šta, prosto svaka lepa stvar zahteva i malo boli. Sve što je lepo mora malo da boli, ali to je jako malo. Naoružite se dobrom energijom, vodom, nekim stvarima koje ne mogu se pokvariti u kolima i čim pređete nekako tu granicu, već vam je mnogo lakše. Stižete na more, kupate se, uživate. Moram za kraj još da vas pitam, evo, gospodin Ibrahimović, neko ste ko vrlo često pažnju poklanja deci, vrlo često hvalite decu, branite ih, nisu deca ništa kriva, roditelji su krivi. Moram da vas pitam, evo, dede je jedva otrgao dete iz čeljusti psa, ne znam da li ste ispratili šta se desilo, da. Koliko treba da budemo obazrivi sa ovakvim krvoločnim psima i kako uopšte, dobro, on jeste belgijski ovčar, kažu da nije toliko agresivan, ali zapravo nikad ne znamo. Dakle, znate kad šetate ulicom, na primjer, moje deca konkretno se vrlo brzo zalete ka nekoj kuci, bez pitanja, smijem da ga pomazim, ja smijem da priđem. I tu nekako moramo da osvestimo decu i da ih naučimo kako se prilazi kucama koje se šetaju, ne smete samo da ih skočite na njih, da ih mazite, ali tako, to je vrlo važno. Takođe... Naravno, dakle... To je jeste jedna tema koja je onako, kad pročitate vest, onako desilo se i to je kao, nažalost, eto, to se dešava često, zaista, i ja sam, na primjer, podlegao posle 20 godina i kupio podlicu ćerkama, da. Da, ja još nisam. Ali suštinski čovjek mora da bude oprezan, ne samo zato što su životinje opasne, i mi ljudi smo nekada opasni i nekada i životinja drugačije tumači naš pokret. Često zna da ima neku traumu i da prosto određenu reakciju deteta čije pokrete ne možete baš da predvidite da doživi kao napad i prosto da se brani. Ne kažem da je to u ovom slučaju se to desilo, ali sreće što je tu bio deda i sreće što je brzo zbrinuto u univerzitetskoj klinici Tiršovoj. I što je stanje stabilno. I moramo da vodimo računa zaista o tome. Deca su to, dakle, životinje. Polako prilazite, oprezno. Naravno, treba ih edukovati, polako pristupati. Na kraju krajeva, koliko sam pročitao, oni dugo već imaju tog psa i to dete je bilo u tom okruženju. Da, to je pas koje je ona poznala. Ali u svakom slučaju treba biti oprezan. Znate šta, treba biti oprezan svuda. Danas su takve vremena. Vi izlazite iz zgrade i prosto ne znate šta može da vam se desi. U svakom slučaju oprez je vrlo važan. Deci objašnjavati da život nije bajka i da prosto na svakom koraku možete očekivati da vam se nešto desi. Zato treba pričati sa decom i verovati u njih jako. Dakle, naše deca su izuzetna. Prosto do nas je kako će biti razvijeti. Jeste, mi nismo dobri. Mnogo vam hvala, gospodine Ibrahimović, što ste bili naš gost. Mi bi sad mogli ovako pričamo sve dok traje jutarnji program do 11, ali nemamo puno vremena. Hvala još jednom što ste bili. Hvala i vama, uživa se. Ibro Ibrahimović, član Biroa za borbu protiv trgovine ljudima, bio je naš gost u prelistavanju koje možete da pogledate na našem YouTube kanalu.